¿Cómo es? Ne, mislim se da ćemo 20 minuta. Pečemo se, pa će. Malo ovdje, sam od prečku. Preteknemo se. Malo nađi se ispod prečke. Ovo vrat, da. Ja malo pre dole išao da kupim vodu. Vidim radi kombi ovaj s kojim su došli, kada ih prepadam, da ono spava, spuno se go, boli keće pivo. Ne, pa je zaboravio neku kuralu, da izbam. Nema editovanja. Šta ti je? Kaže, gospod Petrović, nema te izjaviti. Tim povodom. Sami smo trebali. To je ono kad se ne oslobađa i se zvola brzo. Idemo, Ada! Dobre, dobro, ajmo dalje! Ajmo, Stefi! Ajde, da se kreni, povedi, povedi, odi ga. To je brat pokazao ovo. Idem na desni skoli, na levo. Na Stefi se vidi da ne trenira. A vidi se ispod. Treba primu loptu, daš to na treniru, vidi se prešće. I on vidiš da košarkaški krene oko. Da, da, ispod je malo, ali brat. Sve će kad budemo dali prvi gol. Dalej, gledaj da je lopta. Tvoje, tvoje, tvoje. Još, još, još. Samo nastavi napred. Idemo, idemo, idemo. Još, još, Aleksi, ne odustaj. Ne odustaj. Tako, idemo. Evo je. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Kao Blagoje Topić. Ja. Se mi spasit ćemo. Evo je. Kako montira čovjek. Tako je. Tako je Lukica. Idemo, bravo Luka. Bravo, majstore. Moje mjesto se zimi. Aj, a vidi ovu desku što stoji, vrate mi ne znači. Uza prođe van. Bravo, kaj. Bravo. Samo mi možemo pogledati. Sada
Idemo, ajde, idemo. Idemo. Tako, još. Puc, puc. Lopta, lopta. Ajde, stane, bre. I tamo ne mogu vrata nini da prođe ništa. Ajde, ajde, ajde! Pobegli. Još, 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 još. Naša, naša. Izvedi, ja. Čekaj, jedna šuta, Alek. Ajde, Simko, ajde, ajde, ajde. Još. Još, tako, da. Odine. Nemoj više, odine. Evo, jebem ti, tetku upiti. Ne psuj pred kamerom, šta ti je? Ti ne možeš osnovu suprati. Probaj! Probaj! Bravo! Tako je, igra. Tako je! Probamo, ajde. Dobro, iz kolena. U desno se ne pomeri loptu. Ti da si više od desna bila bi devojčica. Ja, brate, mi se stezu zubu. Aaaa, da mu ne odmizam. Ajmo, ogi, majstore, ajmo. Prekazi ga, ajde. Ajde, samo ja. Ajde naprijed, ajde. Eto je, igraj. Otvori mu ogi! Tako, tako, jače. Šta ga nekaj to zaboravljaju? Na sever. No. E, viš, ovo je super. Ovo je 17. Imam to. Ne laži. Kad sam ga prvi put zvonio dole na teku, da. Drago. Ne znam nikom ne slikuo što ne počnem, kako za 5 dana. Drago je da sam upoznao. Zato ne poznaje. Kad ti me ovakav go jebote, ja bi se usao. Dobro. Znaš ti onog malog što rađe, što je učlanjen prema što se rodio. Da ima sliku sa ultrazvuku. Da. Ne znam ko je, ali da se znam. E, to je od mog. Ajde, svi na stari znam. Znači ti si bebao u transferu. Bravo, Lačko, faul. Ne, da, nemoguće. Faul je, majstore, nemoguće da ga nisi svirao, ej. Šta je izbacio, kao duđe, duđe, ovaj, pomozim te ima. Pa, dobro, druže, pustaš laktove, deci od 10 godina, da si bre normalno. Ovo je gumeri. Ne, pojma, sveće. Ne, par minuta. Sveće, da trče, ne? Ne, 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 ne. Bravo, Lačko! No, čisto. Ajmo, Giša, ajmo! No, dobro. Ajmo,
otvori ovi, ajde. Ajde ovi, ajde ovi. Ovi ga. Ajde, pomozi mu, pomozi mu, Ogiša. Bravo. Tako je. Bravo, naša, naša. Ajde, Ogiša, ajde. Ajde, sa mene gledaj. Druga stativa. Marko, druga stativa. Ajde. Bravo. Ajmo, majstori, ajmo, majstori. Edi, boj. Da, evo, džuskaju, brate, meni to. Gube 3-0, gubu 3-0. Ne vrati, nemoj gore, nemoj gore. Zakovala se, sad će tuče. Može još 10 minuta. Aj. Aj, javim, šta će. Ogi! Ogi! Sve sudija napravi, brate. Sve problem napravi sudija. Šta? Šta, brate, te dira, on ti ne da niko loptu, šta? Dira te! Zaleti se. Na šta bi žulo uradio? Stoji tu. Ne. Glupo te. Pazi, glupo. Ajmo, jedan uđu u slačanicu, 25 pica, kaj bi kaj nekira. Da, poslije. Da, da, da. Ajmo, se ne priča, što godit ćeš. Da, da, da. Jako, jako. Jače, bre, Ogi, bre, pusti ga buka. Naše, naše. Naše, naše. Da. Čekaj, pet. Anco, gledaj, gdje lopta. Evo, Jensa, gdje je gledan, gdje. Bravo, Luče. Ajmo, Ogi, priđi, Ogi. Ajde. Evo je, zove ga. Zove ga. Daj mu, Coa, brate, kako god ne smotam, daj mu na šutne, brate. Pa Sogi, slobodno mu dodaj. Ne bih kad daj moj zati nožu. Čeva, čeva. Zove ga, Ogi, dosadi mu, brate. Dao bi ti da si možda pustio glas. Bravo, da ti se. Ajmo, Ogi, ajmo, majstri. Razio drop kick. Odlično, odlično mu nabacio. Jako, Ogi, priđi mu slobodno. Nemoj da primi loptu. Odbrani se, mačka. Garantiram ti živo. Idu u polu, i dve pobjede u polu finalu. Dve pobjede će baš faktiško polu. Ko, mi? Peto. Ej. Možda, igramo sa gorima. Igramo s nekima što ima jedan bod. Da, da, da. Znači, ti možda uđi u polu finale sa jednom pobjedom, jednom nerešim. Ali ako ponovimo ovu zadnju... Šta ovo joće? To nešto dobacuješ? Ko? Malo. Stavi tamo, ali ja se, kaže, na šta sam ti rekao što je ovdje? Ne, ja rekao, pa dobro, svima nema potrebe o tome. Znači, ovaj sudi je tamo, on govori drugom dečaku, i učutku ima sudaj. Ovaj neće, a onda on znači. Znači, su me opravili tim, zato tata neće. Evo, nije neko te, znači, što je ovdje se. Ovaj te čuo i rekao, mi polako. Ko sam da je čuo? Pa neko. Nisi ti lepo rekao, čuđa. Seljak mu se način. Čuđa. Se neko ko radi, ja. Čuđa. Jače ne karakterno. Sve da, da, šabaj, kako? Čuđa, čuđa. Čuđa. Ajde, ajde, ajde. Zovim ga Ogi. Evo je Ogiša. Ajde, jedan. Peta. Evo te. Ajde, bravo. Eš, ja. Jače, jače. Tako je, Mosta. Tako je. U suštini, brate, da se pokrivi s nekim evo. Iza, iza, nema iza da ti prođe. Nema samo na Oceliću, možda i mali na majke. Bravo, aj stavite. Sad od utra, se lomi. Bravo, mali, bravo. A što staješ kad prođe? Evo, oni ne kapiraju ošte te naše, da bi već dođe. Znači, nešto mi jašao, ne znači ošte.
Od ovih smo izgubili i petu, jel, ovo trgovački. To je prva utakmica. Ovo je jedini, što je skrpio. Da, možda smo bili malo grovi. Bravo, Tanga! Pregledala mi se djeca na srcu. Bravo, Ačko! Bravo, Ačko! Ma nije dobro. Ti bilo nam je rano, ovo je bilo ovo. Bilo je dodir leđa, leđa. Bazijemo se dalje.